U emisiji Pitanja gledalaca došlo je do rata između Maje Marinković i Filipa Cara, kad je ona više puta potkačila Aleksandru Nikolić, koju je Filip branio. Aleks je dobila reč od voditeljke Ivane Šopić. Maja stalno priča da nije izdajica, da nikoga nije prevarila. Stalno me komentariše, a ja sam par puta bila na njenoj strani. Da, ona gleda Filipa, ona bi bila sa Filipom. Da Filip želi, bilo bi tako, rekla je Aleks. Ona sada hoće da se opere jer je prodala svog dečka. Dejane, žao mi je. Ti si neko ko zaslužuje mnogo više. Vuk dlaku menja, čud nikad, odgovorila je Maja. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.